shvataš pravila i pronalaziš najbolji mogući način da ih izokreneš, a da je i dalje u skladu sa, razumeš? Ljudski mozak, human animal, funkcioniše tako da ukoliko mu u prvih, brate, 60 sekundi ne dobije candy, brate, ne interesuje ga dalje da sluša, nije mu zanimljivo, i 30 koliko već. Skinuo sam, brate, lika nekog, brate, što je bio top one songwriter, brate, za, ne znam, nije bla bla, i govori svoje analize tehnike, kako je on došao do toga, brate. Opet, svaki od tih likova, svi oni što pričaju, brate, je njihova spontavanja koja se mogu bendovati. To ti kažem, priču zašto radim to, što ja vama sad pričam ovo, isto me konkurencija. Dalje pravim, dalje kuće budem ja deo kolača, najveći sebi da uzmem. Pa kaže, bila je fora o tome što kad sam ja, recimo, kaže, kretao i već sam ušao među ti ljude, kao, znaš, ono, nije bilo jasno zašto ja ne probija, bla, bla, bla. I onda su ovi pričali i ja sam bio u fazonu kao, brate, što vi meni pričate ovo, razumeš, ono, kao, ne mogu da razume. Ne mogu da razume, I oni mu kao, kad budeš stariji, kao kad dođeš u naše godine, razumećeš kao i ti ćeš deliti znanje. Ja mislim sebi kao, gde ću deliti, kao nema šanse. To je u nasledđe ostavljaš narednim generacijama i kažu od vas 1000 kojima ispričam, ako se jedan pojavi da pokida, to je isto deo mene koji je prošao, što sam ja podelio, što sam ja naučio za sebe, a drugi ljudi od svega odradio tu šemu, sve bilo full. I koji drugi ljudi da kažu da može da se uradi to, da postoji i opet da nastavi svoj legacy, jel te razumeš ono čovjek. Postaneš deo, brate, talasa, samo produžuješ izvor. To je, brate, kad shvatiš da ne dolazi uopšte od tebe, brate. Ti samo nastavljaš talas koji dolazi, brate, od izvora, razumeš? I sad, radi se o tome koliko ćeš ti proširiti svoj krug, da koliko vode protiče kroz tebe, razumeš? Ljudi su zatvoreni, zašto ono priču? Mi smo svi okean, ali smo, brate, u čašama. Sad ljudi su svi ono kao, užavaju samo da uhvate i da kao, da se drže za to svoje sranje, razumeš? A kad ti pustiš, brate, on to kada izlazi iz tebe i onda drugi ljudi dobijaju to, razumeš? I fora je znam kad bi svi bili rašireni, opušteni, brate, i samo cepaš konstantno ono što izlazi kroz tebe i sad ti to možeš ukalupiti u muziku, u ovo, ali fora je, brate, da samo izbacuješ to, da kalupiš ga. Fora je samo da se ne zatvoriš, brate, razumeš? Svaka stvar koju najviše želiš da uradiš će ti izazvati najveći diskomfort. Jer ceo život si učen da ne uradiš ono što si zapravo želeo da uradiš. Od prvog dana ono života, nemoj tu, sine, nemoj to. I ti u jednom trenutku, brate, sve ono što ti zapravo želiš, 30.000 ono tvoje keve i ćaleta iz prošlosti ti je u glavi u podsvesti koji vidiš ono nemoj to. Oni su tebe učili da kad je pressure, da treba da bežiš od pressure-a, brate. Da. A ne da ga provališ, brate, zašto je i šta ti... Odnosno da ga podneseš, da shvatiš da je to sastavni deo. Da, ali ovaj su ljudi u Americi, brate, kolega, razumeš, što ćeš da plačeš na kraja života. Što je on bio u Americi? Što si nisu bio u Americi, pa ti misliš da bi tebi u Americi Zlatko, što ne došao u Ameriku, brate? Da. Kao pa ne može, kako ne može, ja znam pun ljudi koji su u Ameriku, brate. Kako ne može, ti meni da kažeš da ti misliš da je to rješenje svih problema u tvojom životu, ta Amerika. Brate, samo nađi način da ideš u tu Ameriku. Moj mi reci da je nemoguće, daj sve svoju snagu da ideš u Ameriku, brate. Ako ti je to, da. Hoćeš work and travel, hoćeš ovo, hoćeš preko... Čekaj 5 godina ako treba, 10, da to ti ćeš, razumeš. Kukanje zahtjeva 2 sekunde, razumeš, a ono zahtjeva malo više.